Poštovani gledalci, još jednom dobro jutro. O uslovima vožnje, o bezbednosti na putovima Srbije u narednim minutima razgovaramo sa gospodinom Vladimirom Jeftićem, predsjednikom Asocijacije za bezbednost saobraćaja, doktorom tehničkih nauka, diplomiranim inženjerom saobraćaja i stručnjakom za bezbednost motociklista, ali naravno i tvorcem Smart mototreninga. Dobro jutro i dobrodošli u našu emisiju. Dobro jutro, kuna. U svakom slučaju razgovaramo o ovim uslovima ili neuslovima za vožnju, zavisi koliko ste vešti u tome da se pripremite i koliko je vaše znanje kada govorimo o vožnji dvotočkaša u ovim zimskim uslovima. Ono o čemu svi brinemo jeste kako da auto što bolje sačuvamo od snega, od leda, od eventualnih ledenica koje padaju sa krovova. Međutim, kada govorimo o pripremi za ljubitelje dvotočkaša i za vožnju po ledu, snegu, poledici, ali i kiši, šta je ono što treba da znamo, kako se pravilno pre svega čuva vozilo u ovim uslovima? Pa, suština je, sve to što ste naveli je super da zaštite vozilo, ali treba da zaštitimo i druge učesnike u saobraćaju od nas samih. Dobro. Ovo su uslovi, specifični zimski uslovi vožnje, ne samo za motocikle, nego i za sva ostala motorna vozila. Dakle, suština je sada preglednost. Dakle, potrudite se da u svakom momentu imate jako dobru preglednost, jer sada su, da kažem, i kraći dan, uočljivost pešaka je dosta manja, biciklista, svih ugroženih kategorija učesnika u saobraćaju. Saobraćajna nezgoda se, nažalost, ne završava momentom sudara, ona te tada počinje i za, ne daj Bože, da udarite pešaka, da vam neko nije vezan u automobilu. Dakle, razmišljajte na vreme da ne dođe do saobraćajne nezgode. Što se tiče vozača dvotočkaša, mi sada na ulici imamo veliki broj dostavljača koji su na električnim biciklima, na motociklima, mopedima. Ključna stvar što se toga tiče je odgovarajuća zaštitna oprema. Jako, jako je opasno ukoliko vam je sve vreme hladno na motociklu, vaše rutinske refleksne reakcije apsolutno ni približno nisu onakve kakve treba da budu. I ono što je važno je da imate uočljivu zaštitnu opremu, da vas ostali učesnici u saobraćaju primete na vreme. A što se tiče motocikla, naravno, on tehnički mora da je perfektno ispravan, jer vaša bezbednost zavisi od polovine mobilnog telefona, toliko je prijanjanje pneumatika na motociklu, u najboljem slučaju sa kolovozom, i od toga zavisi vaš život. Osim, naravno, dobrih pneumatika, što je ono što bi vozači trebalo da znaju? Kako, naravno, i redovni učesnici u saobraćaju, tako i ovi koje ste upravo pomenuli, rekli bi se da su možda upravo i oni iz ugla nekog koji je učesnik u saobraćaju i najugroženiji, a to jesu dostavljači. Ali imate neki savjet i za njih, ali i za nas koji na njih treba da obraćamo pažnju, upravo što se tiče preglednosti, odnosno njihovog prepoznavanja u saobraćaju. Tu su naravno i oni markeri koje bi bilo poželjno da imaju, pogotovo sada kada nekako nema sunca i generalno je vidljivost smanjena. Šta je ono što bi trebalo da znaju i na koje načine oni bi trebalo da se ponašaju? Oni se malo ponašaju kao pešaci, malo se ponašaju kao da voze motor, malo se ponašaju kao da voze kamion. Nema tu sad nekih pravila i da, dolazi do neprijatnih cena svakodnevno. Gledajte, ne osporavamo da se određene kategorije tih vozača stvarno ne ponašaju propisno. I tume jako da ne. Neodgovorno prema sebi, rekla bih. I prema sebi i prema drugima. Međutim, nećemo generalizovati priču. Niko ne radi taj posao zato što mu je to posao snova. Naravno. Suština je da ono što oni mora da shvate, da novac koji zarade putem dostave, ne ponašaju se tako da taj novac ostave u kliničkom centru. Dakle, to je suština. Dakle, ne morate dnevno da jurite 100 dostava da biste ostvarili neke bonuse. Ovde bih uputio i apel, da kažem, onima koji daju dostavljačima taj posao, a to su razne službe, ne bih pominjao sada konkretno koje, ali je suština, nemojte ni opterećivati te ljude, postoje određeni problemi i tu, šta se vozi u tim, ajde kažem, skladištima koje oni imaju na leđima, kolika je to masa tog tereta. Postoje razni problemi dostavljača. Negde mi volimo da kažemo ta pizza ili pljeskavica koja dođe može da bude jako skupa ukoliko se ne pojavi tu i da košta jako, jako puno. Troškovi lečenja, politraumatskih povreda glave ukoliko se dese, mogu da koštaju od 50, 60, 70, 80 hiljada evra, pa čak i do 1 milion evra u Srbiji pričam. Dakle, pitanje je da li se to isplati, ne ponašati se kako treba. Negde je apel svim tim poslodavcima,
dajte unificirajte uočljivost tih ljudi. Dajte da vidimo kakvim vozilima oni upravljaju. Nama od udruženja dostavljača svakodnevno stižu poruke gde, recimo, imate neku naruči 2-3 paketa neke vode. I sad neko mora to da stavi na leđa da donese. Ukoliko dostavljač odbije to da uradi, on dobija zabranu određeni vremenski rok da dostavlja. Da vozi, da. Dakle, nije ni to rešenje da sada vi maksimalno opterećujete ljude. Nama je suština bezbednost. Šta je sa osiguranjem kada taj vozač padne? Ko će da mu pokrije troškove? Ko će da brine o njemu? Dakle, nije suština samo juriti novac, suština je brinuti o tim ljudima tu. Ok, možemo mi da se na njih ljutimo sve vreme, ali gledajte, juče je bilo -1, 0 stepeni. I sad zamislite vi da od ujutru na nekom mopedu ili biciklu nosite pice, pljeskavice, vodu i tako dalje ceo dan. Verujte, mi imamo prvoklasnu opremu kada govorimo o motociklima. Ali sve vreme, što ste duže u saobraćaju, nema baš te opreme koja može da vam čuva i vaše kosti i vaše zdravlje. Dakle, svi zajedno, čak i država mora da mnogo, mnogo brže reguliše pravila u tome. Vi u Srbiji sad imate preko 5000 dostavljača. Još uvek nemamo jasna pravila kako ti ljudi treba da rade i da dostavlja. Da, hvala vam što ste istakli upravo ove neregularnosti. Svakako treba da brinemo jedni o drugima, kako inače, tako u saobraćaju, pogotovo. Kada govorimo o svim onim ljudima koji imaju tu mogućnost, privilegiju, generalno slobodnog vremena da možda negde otputuju ili se upravo vraćaju, dečiji raspust završava se 22. mislim da 23. već svi počinju sa redovnom nastavom. Kada govorimo o vožnji na autoputevima, brzim saobraćajnicama, magistralama, šta je ono što biste preporučili i šta je ono što svakako treba da imamo u glavi pre nego što se zaputimo na neki duži put, odnosno van grada? Prva stvar je bezbednost vas i vaše porodice. Dakle, zimski pneumatici. Dovoljno je samo ispoštovati zakon. Niko od vas ne traži da se bavite nuklearnom fisijom dok vozite. Dakle, samo poštujete zakon, ograničenje brzine, vežite vašu decu. Postoji pojas. Pojas na zadnjoj klupi je mnogo važniji nego pojas napred. Dakle, prosečno dete u momentu sudara pri brzini od 60 i gubitak brzine na nulu, dakle udarac recimo u neku, ne daj Bože, kamionsku prikolicu, u tom momentu deluje 20 gravitacija pozadi na decu. Prosečno dete tada ima preko 500 kg, jednu tonu. Dakle, ne postoji snaga majke ili nekoga ko će ga zadržati da ne udari u putnika ili u vozača ili ne izleti kroz vetrobransko staklo. Ljudi se, nažalost, toga kasno sete. Ja mislim da je neznanje jedan od najvećih ubica. Samo ispoštujte pravila, niko to nije napisao da bi mučio nekoga, nego da sačuva i vas i vašu porodicu. Ukoliko je ograničenje 130 km na čas, pa poštujte to ograničenje. Ukoliko je ograničenje 60 km na čas u zimskim uslovima vožnje, ispoštujte to. Bolje je da stignete malo kasnije nego da odete prema. Ili jednostavno krenite na vreme. Stiče se utisak da svi negde žure da bi stigli na vreme, a sve se to dešava zato što nisu na vreme krenuli. Pa taj moment saobraćaja i da li nam treba 15 ili 20 minuta, svi smo kod, na primjer, kružni tok Novi Beograda, vi ćemo evo nas na Brankovom mostu, pa onda dodamo još jači gaz da bi to što preprošlo. Svi negde žure, niko nigde ne stiže, reče ja naš profesor. Uštede u gradu su maksimalno 3 do 5 minuta. Pričamo o razlika između nasilničke vožnje i vožnje prema ograničenju. Dakle, rađene su ozbiljne istraživanja, ozbiljne studije. E sada, rizik ide i 15, 20 i 30 puta više po pređenom kilometru ukoliko se nasilnički ponašate u gradu. I mi imamo takozvane sposobne vozače. Svi smo to doživali. E sad ću ja ti pokažem kako ću. I onda, i kada imate više takvih vozača u sistemu, napravi se kolaps, stvara se nervoza, stvara se agresija kod drugih ljudi, stvara se osjećaj nepravde. Znate, vi ste mnogo pametni pa ćete da pretičete celu kolonu da biste stali na pešački prelaz iza zaustavne linije. To nije u redu. Mislim, ovo je naš grad, svi ovde živimo. I svi negde idemo.
Samo će te iznervirati nekog i ugroziti bezbednost saobraćaja. Naravno, ono što sam negde htjela da istaknem jeste, postoji, deca su prosto takva. Kada govorimo o zadnjem pojasu, odnosno na zadnjem sedištu, koliko je važno njegovo vezivanje, govori i činjenica, i sami ste negde možda to iskusili, da deca vole da sede između vozačevog i suvozačevog sedišta i tako, ne znam da li možete da vidite ovaj ožiljak, to se dosilo kao što sam preletela i udrila glavom u menjač. To je bila situacija kada smo shvatili da zaista sa razlogom postoji i ono za vezivanje, ukoliko su već deca starije pa ne sede u onim sedištima, što je negde takođe svakako poželjno. Generalno, ako govorimo o uslovima za vožnju, šta biste nam još preporučili, osim naravno dobre koncentracije i preglednosti, jer padne sneg, samo brisačima obrišemo šofer šajbnu, ono malo snega što se skine, skinulo se, ono što je ostalo, ostalo je, pa onda opet kada dodamo gas, preleti ono sa samog krova napred i onda opet dolazi do neprijatnih scena. Gledajte, detalji uvek prisuću. Nešto što niste uradili dobro može da košta puno, puno više. Ljudi kalkulišu sa zimskim pneumaticima, kalkuliše se sa gomilom stvari. Ok, svi znamo da finansijska situacija nije ovo Amerika, ali mi smo suviše mala nacija da možemo sebi da dozvolimo 500 poginulih godišnje. Dakle, nama fali 500 naših ljudi godišnje zato što je neko hteo da popije jednu rakiju, zato što neko nije hteo da stavi zimske pneumatike, da je mogla ta nezgoda da se izbegne. Ulažite u znanje. Ulažite u znanje svoje dece. Ako već vas niko nije naučio, da kažem, nekom bezbednom ponašanju, nemojte da vam je teško da uložite u znanje svoje dece. To dete kada uđe, prva stvar u kolima je da se veše. Što se tiče motocikala, mi dalje radimo besplatne radionice u Asocijaciji za bezbednost motociklista. Uvek nas možete kontaktirati ukoliko i vaše dete ili vi želite da unapredite vožnju motocikla. Napravili smo i online mototrening. Prvi, da kažem, u Evropi smo uradili tako nešto. Dakle, znanja su dostupna svuda. Samo je potrebno da ih primenite i u Srbiji, samo još jedan mali detalj, svi se negde rađamo da smo dobri vozači. Šta znači biti dobar vozač? Zapitajte sebe šta biste uradili u situaciji da vam neko vozilo brzo oduzme prednost na raskrsnici. Šta je vaša prva rutinska refleksna reakcija? Šta biste uradili? Ako krenete da razmišljate, sigurno ni u toj situaciji nećete. Dakle, morate sebe trenirati. Nismo Bogom dani za bezbedno upravljanje vozila. Zatekli ste me s tom situacijom. Sad sam se uhvatila u razmišljenju šta bih ja uradila i verovatno ono što mi je prvo palo na pamet uopšte ne bi pomoglo, a to je naravno, verujem da bi to po automatizmu većina vozača uradila, iako misle da su fantastični, legli na sirenu. Pa da, ali gubite vreme, Kruna, sirena neće, ništa neće uraditi, samo će napraviti goru situaciju od svega toga, a vi imate maksimalno 3 sekunde da to izbjegnete. Da odreagujete, svakako. Hvala vam najlepše što ste bili gost našeg jutarnjeg programa.